Balša Dubaj. Da, Dubaj, nova ekipa u ABA ligi, stvarno izvanredno igraju, jedan poraz u ABA ligi, tako da težak protivnik na svim pozicijama, su popunjeni, jako dobro igraju brzu košarku, vole da igraju dosta s polja, imaju dobro visoki igrača unutra, tako da očekujemo jedan težak meč nakon teškog poraza u Parizu i jedan jako bitan meč za nas. Željko Dubaj. Da, igramo protiv Cima koji je novi u ligi, ali izgleda kao starosedelac. Oni imaju izvanredan individualni kvalitet, ali takođe veoma dobro vođenje od strane Jurice Golemca. Zaista, ja sam gledao par njihovih utakmica, igraju veoma dobro, veoma organizovano, u svakom apsolutno trenutku znaju šta žele da rade, tako da sutra nas očekuje jedna izuzetno teška utakmica u ABA ligi. Rasimir Bilten. Imamo problema sa par igrača, Mitar Mali je i dalje van tima jer je bolestan, Mario sa njegovom nogom, danas nije trenirao Frank jer je imao problem sa kukom, vidjet ćemo kako će izgleda sutra pa ćemo odnosno to odlučiti ko će biti u timu. Hey!